O Janku se može reći sve najbolje, a to da je van serijski u svakom pogledu, to vidimo svi, znamo svi, i njegovi rezultati, ono što je do sada pokazao, zaista mnogo toga govore o njemu, a rezultata jako dobrih ima na svim poljima, pa je to slučaj i kada je matematika u pitanju. Pre takmičenja Misliša, koje je održano 22. ovog meseca u Beogradu, bilo je republičko takmičenje u Jagodini, 21. Janko je tu bio blizu toga da dao svoju pohvalu, znači radi se takođe o jednom jako značajnom rezultatu koji je postigao, a vratila bih se još malo ranije kada je učenik bio na takmičenju takođe u Beogradu, to je bilo 19. novembra, radi se o finalnom takmičenju dopisne matematičke olimpijade na kojoj on učestvovao i dobio pohvalu. Kako se radi sa njim? S obzirom da on zaista pokazuje dara za ovaj predmet i da ga to posebno interesuje, da li vi negde u redovnom nastavnom planu i programu ubrajate i onu dopunsku nastavu i eto rad sa malo boljim učenicima? To svakako. Naravno, tu vrstu nastave ne zovemo dopunskom, nego dodatnom, i tu poklanjamo puno pažnje deci koji imaju talenta što za matematiku, što za neki drugi nastavni predmet. Pripreme pre takmičenja se naravno intenziviraju i svakodnevne su, i koristimo bukvalno svaki slobodan trenutak koji imamo u školi, a nekad i van organizujemo, eto tako kažem, i te naše susrete van škole, recimo, nije nikakvo čudo, niti je neobično u tom smislu da učenik dođe kod nastavnika kod kuće gde dobar deo dana provedemo u radu. Naravno, treba reći to da učenik koji je kao Janko vrlo odgovoran i sam je svestan toga da mnogo toga mora sopstvenim snagama da izgura, tako da veliki deo obaveza koje su bile pred njim uspeo je i sam da ostvari i da realizuje.